Ja pozivam gospodina Malinića, profesora Dejana Malinića, da u narednih 10 minuta prezentira svoj rad. Mi smo kasno iz nekih 15 minuta sa početkom. Nadam se da ćemo uspeti da tokom dana se vratimo u predviđene termine. Zahvaljujem. Poštovane koleginice i kolege, zadovoljstvo mi je da sam i ove godine danas sa vama. Zahvaljujem organizatoru, zahvaljujem naročito selektoru foruma, što su imali razumevanja da jednu ovakvu temu uvrste postavljaju na ovaj skup. Zahvaljujem i predsedavajućem. Pomislio sam da neću dobiti svojih pola sata, ali izgleda da ću ipak dobiti. Ministri su mi postavili ozbiljan zadatak da ih dostignem sa 30 ili 40 minuta. Meni to verovatno neće biti veliki problem. Moj zadatak je da kažem nešto o javnim preduzećima. Ja ću govoriti na malo drugačiji način. Danas se o javnim preduzećima mnogo govori, to je već opšta stvar. Ono što je dobro, čine se veliki napori da se poprave stvari na tom području i ovu moju diskusiju i ovaj moj rad treba shvatiti kao jedan mali, skromni doprinos aktivnostima koje se čine u tom pravcu. Ja ću govoriti o rizicima koji postoje na ovom području iz dva razloga. Prvi razlog je da bih prosto obelodanio koliko je to zaista teško baviti se problemima u javnim preduzećima, a drugi razlog je da bih i onako veliku pozornost povećao još malo, možda malo i uplašio one koji se bave tim stvarima, naravno u pozitivnom smislu, kako bi mogli da i oni vide koliko su velike finansijske dubioze koje postoje u javnim preduzećima. Kada su me učili šta da radim kada dođem u Cajtnot, a ja sam došao u Cajtnot pre nego što sam počeo svoju priču, onda su mi rekli najbolje preskači slajdove. Evo, preskočit ćemo za početak. Dakle, moje ambicije su bile malo veće nego što ću ovde saopštiti danas. Dakle, hteo sam da ukažem na neke specifičnosti javnih preduzeća, zato što odatle dolazi priličan broj problema. Dakle, javna preduzeća pripadaju javnom sektoru, ali javna preduzeća obavljaju svoje aktivnosti u komercijalnim delatnostima na sličan način kako to radi i privatna preduzeća, ali opet postoje neke specifičnosti. Ostavit ćemo to po strani, pod pretpostavkom da svi mi dobro znamo kako funkcionišu javna preduzeća, a ja ću probati da sada napravim osvrt kako to funkcioniše u svetu, kako to funkcioniše u Srbiji i koliki su ti rizici koji kod nas postoje. Činjenica je da sva istraživanja koja su vršena, ili najveći broj istraživanja koja su vršena u svetu, ukazuju da su javna preduzeća manje efikasna od privatnih preduzeća. I to nije srpski izum. Možda smo mi malo u tome preterali, ali definitivno takva je situacija svuda u svetu. Uprkos značajnom stepenu privatizacije javnih preduzeća, država ostaje prisutna u komercijalnim delatnostima u značajnoj meri, dakle, svuda, gotovo svuda u svetu. U nemalom broju preduzeća država ostaje jedini vlasnik, ali ono što je zanimljivo, u većem broju preduzeća država se pojavljuje kao većinski vlasnik ili ima značajno manjinsko učešće u kapitalu. Ono što je interesantno ovde pomenuti da jedan neveliki broj preduzeća se nalazi i na tržištu kapitala i treba reći da ova istraživanja o kojima ja ovde govorim su vršena u okviru OECD-a i obuhvatila su 27 zemalja i samo 2% preduzeća, javnih preduzeća se nalazi na tržištu kapitala, funkcionišu kao otvorena akcionarska društva, ali ono što je važno da je tržišna kapitalizacija takvih preduzeća 520 milijardi dolara i da je to 30% od vrednosti kapitala svih preduzeća koja posluju u javnom sektoru. Situacija između zemalja je različita. Dakle, 100% vlasništva u svim ovim zemljama ima otprilike 20% preduzeća. U Čileu, na primer, 70% preduzeća su 100% u vlasništvu države. U Evropi je to malo drugačije, u Portugaliji je to 54%, u Velikoj Britaniji 38%, u Francuskoj 37%, a manje od 10% u Nemačkoj, Mađarskoj i Švedskoj. Činjenica je da
poslovanje javnih preduzeća nije dovoljno transparentno, opet govorim o tim svetskim iskustvima i recimo od tih 27 zemalja, u 7 zemalja mi, odnosno istraživači, nisu mogli da dobiju informacije kolika je vrednost kapitala preduzeća koja su 100% u vlasništvu države. Tačno je da su javna preduzeća manje efikasna od privatnih preduzeća, ali je takođe tačno da je u svetu napravljen veliki korak napred u pogledu podizanja njihove uspešnosti. Kakva je situacija sa javnim preduzećima u Srbiji? Ako bismo sudili prema broju preduzeća, vidjet ćemo da je učešće javnih preduzeća veoma skromno. Ovo što vidite na ovom slajdu, a nadam se da se to vidi, dakle, vidite, javna preduzeća u ukupnom broju preduzeća od 94.000 i nešto učestvuju svega sa 0,5%. Akcionarska društva 1,9%, društva sa ograničenom odgovornošću čak 93%, a sve ostalo otpada na ostale pravne forme. Međutim, nije značaj javnih preduzeća jednak njihovoj zastupljenosti u pogledu broja. Ako bismo posmatrali problem iz perspektive zaposlenosti, onda ćemo vidjeti da od 990.000 zaposlenih, dakle 9,9% otpada na zaposlene u javnim preduzećima, 18,7% na akcionarska društva, a 69,5% je zaposleno u društvima sa ograničenom odgovornošću. Ono što je verovatno trebalo da kažem na samom početku, kao ograničenje ovih istraživanja je činjenica da se ova istraživanja baziraju na finansijskim izveštajima, to nije mana, naprotiv. Mana je što su ti finansijski izveštaji za 2013. godinu iz jednostavnog razloga što ovi najnoviji nisu još uvek dostupni. Nadam se da su ti rezultati u 2014. godini bolji od ovih što ću ja pokazati ovdje. Kako izgleda finansijsko pozicioniranje javnih preduzeća? Pa vidite, ova plava boja, ovi najveći stubići, to su društva sa ograničenom odgovornošću. Najveće učešće je u ukupnoj imovini, u neto kapitalu, poslovnim prihodima, u neto dobicima, ali i najveće učešće u neto gubicima, najveće učešće u kumuliranim gubicima. To je problem koji je ozbiljan i zahteva nešto dužu raspravu. Mislim da ostvarenja tih preduzeća nisu na nivou ovih pokazatelja, a naročito ne na nivou njihove zastupljenosti. Posebno su interesantna akcionarska društva, koja u razvijenim zemljama ne dominiraju po broju, ali dominiraju po veličini angažovanog kapitala, po veličini imovine, po veličini prihoda, po veličini dobitka. Naša akcionarska društva imaju relativno skromno učešće u ukupnoj imovini, 23%, u neto kapitalu 20%, ali zato dominiraju u kumuliranim gubicima, 31%, u neto dobicima itd. Javna preduzeća se nalaze tu negde između ove dve pravne forme. Dakle, javna preduzeća, iako ih ima 0,5%, predmet analize su 510 javnih preduzeća koja kao takva predaju izveštaje Agenciji za privredne registre. Dakle, učestvuju u imovini sa 16,9%, učestvuju u kapitalu čak sa 27%, ali moramo da zapazimo da je njihovo najveće učešće da imaju respektibilno učešće u visini kumuliranih gubitaka, da su vrlo skromno zastupljeni u poslovnim prihodima, vrlo skromno u neto dobicima, a značajno 9,2% u neto gubicima. Šta su glavni problemi kada govorimo o dubiozama koja se vezuju za javne preduzeće? Pa vidite, prvo je vezano za rizik likvidnosti. Svi znamo da čujemo često da preduzeća nisu likvidna, da se taj problem rešava na ovaj ili na onaj način. Činjenica je da mi često ne razumemo dobro problem likvidnosti, a on je prilično jednostavan. Skupimo sva preduzeća, u ovom slučaju na jedno mesto, stavimo sve to u jedan bilans i šta ćemo imati? Imaćemo na jednoj strani sve kupovine, a na drugoj strani ćemo imati gotovinu koja nije dovoljna da finansira sve te kupovine. I tu razliku neko mora da finansira. Država to pokušava da rešava tako što ubaci neki svež novac ili neke jeftine kredite, ugasi malo požar, problem naravno neće rešiti. Zašto? Zato što likvidnost nije uzrok problema. Likvidnost je posljedica nekih drugih problema. I toga svi moramo da budemo svesni. U ovom radu ima više od 100 različitih testova, pokazatelja. Ja sam se ovdje predelio samo za one koji su ključni.
u ovom slučaju ostavio sam po strani sve tradicionalne pokazatelje koji su jako loši i oslonio se samo na jedan, a pre svega zbog toga što iza njega stoji neka empirijska potreba. Dakle, odnos između novčanog toka i kratkoročnih obaveza. I ovo što vidite ovde, dakle, ovi veći stubići, sive boje, to su standardi. Dakle, 0,4. To je vrednost koju ta preduzeća treba da imaju. Šta se dešava sa onim preduzećima koja su ispod toga? Pa, empirijske istraživanja kazuju, vršena su inače na privatnima, ne na javnim preduzećima, dakle, istraživanja kazuju da svi oni koji 5 godina imaju ispod tog praga, u 90% slučajeva odlaze u stečaj. Znamo da javna preduzeća neće otići u stečaj. A pogledajte kakvi su ovde rezultati. Ako isključimo ovu 2007. godinu kao prvu, dakle, nama su rezultati negativni u 5 od 7 godina. Dakle, vrlo visok rizik. Kako onda javna preduzeća mogu da funkcionišu? Pa, to ćemo vidjeti na ovoj slici ovde. Dakle, ako analiziramo taj gotovinski ciklus. Suština je u tome da poslovni ciklus, koji obuhvata sve ono vreme od nabavke materijala, proizvodnje, prodaje, pa dok ne naplatimo potraživanje, treba da bude finansiran na odgovarajući način. Kako se to radi? Pa tako što jedan deo bude finansiran iz takozvanih spontanih izvora, a primarno mesto pripada dobavljačima, a ostatak se po pravilu pokriva iz kratkoročnih kredita. Kako to izgleda u javnim preduzećima? Potpuno nenormalno. Dakle, tog gotovinskog gepa koji treba finansirati nema. Dakle, ovi zeleni stubići, oni pokazuju dužinu poslovnog ciklusa, a ovi plavi koliko često i koliko brzo plaćamo obaveze prema dobavljačima. Dakle, očigledno da mi se nalazimo u situaciji kada obaveze javna preduzeća dobrim delom prevaljuju na dobavljače. Dobavljači imaju svoje dobavljače, oni ulaze u problem i na taj način javna preduzeća uvlače u problem nelikvidnosti i druga, pa čak i ona koji predstavljaju zdrave delove privrede. Pitanje koje ovde treba da dobije odgovor je da li su ta javna preduzeća generator nelikvidnosti cele privrede. Vidite, činjenica je da je problem nelikvidnosti veoma prisutan, koliko god se mi trudili da popravimo tu stvar. Likvidnost privrede je loša i neću vam govoriti o tim rezultatima, ali je likvidnost javnih preduzeća mnogo lošija. Teret finansiranja poslovnog ciklusa, videli smo, dobrim delom se prevaljuje na dobavljače. I iz toga možemo da izvučemo pouzdan zaključak da javna preduzeća jesu jedan od generatora nelikvidnosti cele privrede. Nije to jedini problem. Problem jesu i rizici koji nastaju po osnovu solventnosti. Možemo li da plaćamo dugove i možemo li da plaćamo kamate? Tu sada postoji jedan vrlo ozbiljan rizik za analitičare, jer su ovde podaci malo bolji nego što su to informacije koje se vezuju za ostvarenja privrede. A zašto je to tako? Pa zbog specifičnosti javnih preduzeća. Javne preduzeća imaju fiksnu imovinu u celom posmatranom periodu preko 80%. Logično bi bilo da ta fiksna imovina, fiksna aktiva, bude finansirana iz sopstvenog kapitala ili još iz dugoročnih dugova. E, kad uzmemo sve te pokazatelje koji ukazuju na te probleme, dobit ćemo bolju situaciju u javnim preduzećima nego što je situacija u privredi. A da li je to zaista tako? Površna analiza govori da jeste. Međutim, pogledajte šta se dešava. Ako posmatramo pokriće fiksne imovine zaliha, vidimo jedan veoma nepovoljan trend. I šta vidimo još? To je sve ispod jedinice, što je neka orijentaciona normala za uobičajeno normalno funkcionisanje preduzeća. Ako posmatramo zaduženost, manja je zaduženost javnih preduzeća nego privrede. Zašto? Zato što je visok iznos sopstvenog kapitala. Ne kažem da je taj sopstveni kapital dovoljan, samo kažem da je iznos visok. Ali šta ne valja? 2007. taj racio zaduženosti je bio 0,30, a pogledajte 2013. 0,70. Dakle, udvostručio se. Ako pogledamo sve to iz perspektive neto obrtnog kapitala, vidjet ćemo da postoji veoma veliki iznos nedostajućeg neto obrtnog kapitala i to sad mi možemo da zanemarimo. Ali neto obrtni kapital je pretpostavka finansijske stabilnosti preduzeća i to uglavnom znamo, ali bi tome trebalo da dodamo da je neto obrtni kapital pretpostavka rasta preduzeća. Dakle, mi možemo govoriti o rastu, ali moramo da stvorimo preduslove da preduzeće može da raste. Vidite, ovo dalje
je nastavak ove priče. U 2013. godini 14,4% aktive je finansirano neadekvatno. Ako bismo ovu analizu solventnosti produbili na pa onda počeli da pratimo indikatore koji se vezuju za novčane tokove i za profitabilnost, onda ćemo doći u situaciju da zaključimo slično kao kod likvidnosti. Pokriće kamata, pogledajte, vrlo skromno, ispod jedinice, a normalan odnos za normalno funkcionisanje, mod igranja. Je li ovo bilo u režiji ne, predsjednika ili... Ovo nije bila diverzija. Nemojte mi računati ovo. Ja se nadam da će evo stiže. Popraviti, ali iako ne popravite, ja neću završiti. Tako da je bolje da... Dakle, kada govorimo o solventnosti, kriterijum za procenu solventnosti je da EBIT bude 5 do 7 puta veća u odnosu, u odnosu na kamate. A ovde sve to ispod jedinice. Ako iskoristimo onu analizu koja se zasniva na empirijskim istraživanjima, koja je vezana za odnos između novčanih tokova i sada ukupnih dugova, opet ćemo vidjeti u 5 od 7 godina ti rezultati su negativni, a trebalo bi da dođu barem na 0,2. Šta bismo još mogli da kažemo o solventnosti? Pa vidite, kada govorimo o tome, mi možemo vrlo lako da konstatujemo na bazi svega ovoga što ste videli ili što niste videli, da preduzeća imaju ozbiljan, javna preduzeća imaju ozbiljan problem sa vraćanjem preuzetih kredita. Znamo šta se dešava sa tim kreditima kada za njih garantuje država i znamo kako to utiče na javni dug. A očigledno je da preduzeća, javna preduzeća to ne mogu da vrate ili najveći broj javnih preduzeća to ne može da vrati. Međutim, nije ovo kraj priče. Ne treba samo da servisiraju dugove. Javna preduzeća, naročito ona velika u infrastrukturnim sektorima, moraju da raste, da rastu. I molim se, mi smo slušali tokom jučerašnjih dana, pa i danas, dakle, obezbedit ćemo kredite, preduzeća ne mogu održivo da rastu samo iz zaduživanja. Dakle, to nije održiv rast, a naročito ne mogu da rastu kada su neprofitabilni. Zahvaljujem. Kako stojimo sa vremenom? Dakle, sve ovo nas vodi na ključni problem. Odavde počinju problemi. Problem profitabilnosti javnih preduzeća. Dakle, ne možete računati ni na solventnost, ni na likvidnost, ne možete računati na održivi rast ako nema profitabilnosti. A kako izgleda profitabilnost, to vidite ovde. U ovom prvom gornjem segmentu su poslovni rezultati. Na jednoj strani gubici, crveni i plavi, na drugoj strani dobici, zeleni. Vidite, u 4 posmatrana perioda gubici u poslovnom delu su veći od dobitaka. A šta to znači? To je taj core business. Ako ste tu negativni, pa nema druge nego stečaj. Znamo da javna neće otići u stečaj. Preskočit ću ovo što je vezano za finansijske rashode, zato što je tu situacija malo uobičajena. Dakle, veći su rashodi od prihoda i to nije tako dramatično. Ali pogledajte šta se dešava sa ostalim prihodima i rashodima. Dakle, ovaj treći segment, pogledajte samo koliko su veći ostali prihodi od ostalih rashoda. Evo, pomoći ćemo sa još dva grafikona. Vidite, kad saldiramo ove veličine, ovako se kreću poslovni dobici i gubici. Vidite, 4 godine negativni, a ono ostalo pozitivno. I taman počnemo da se radujemo ovoj 2013. kad to počinje da skače, a onda pogledamo šta se dešava u ovom trećem delu, gde su ostali prihodi i rashodi, i pogledajte, katastrofalna situacija. Dakle, sve ono što je napravljen pomak u poslovnom delu, neutralisano je u ovom delu koji se zove ostali prihodi i rashodi. A šta se tu nalazi? Pa tu se nalazi rashodovanje, tu se nalazi direktni otpis potraživanja, tu se nalaze neke stvari koje su direktno uslovljene računovodstvenim politikama. Te u tom smislu i ova moja izlaganja su realna ukoliko su realni finansijski izveštaji. A ako oni nisu realni, ne treba očekivati da su ova moja izlaganja dobra, nego da su ona
lošija, da su rezultati lošiji od ovih što ja ovde pokazujem. Kakav je epilog? Naravno, gubici. Ako to sve prebacimo na stope prinosa, ovo je prinos iz poslovnih aktivnosti, to je taj core business koji vidimo, vidite i sami koliko je to negativno, prinos na ukupnu imovinu, pogledajte samo zabrinjavajuće tendencije, a najvažnije je sledeće, šta od ovoga dobija vlasnik? Pa vlasnik, bilo koji vlasnik, kako god da se zove, on ulaže da bi dobio neki prinos i očekuje da je taj prinos veći od prinosa svih drugih i kreditora zato što najviše rizik. A evo šta dobija vlasnik koji se zove država. Dakle, to je prinos na kapital i pogledajte, lako je bilo napraviti, sve vrednosti su ispod nule i ne samo da je taj prinos negativan, nego se on povećava. Dakle, državi ostaju dugovi, državi ostaju gubici. Prema tome, situacija je prilično dramatična. Šta je to što utiče? Mnogo stvari, ne mogu detaljno govoriti o tome, neefikasno upravljanje imovinom. Nizak nivo profitabilnosti prihoda, negativan efekt finansijskog leverage-a, neefikasno upravljanje troškovima, prihodima i rezultatom, nenaplativost potraživanja, politika cena, ima toga još. Šta je ovde važno? Kada ne možete da utičete na prihode, država limitira prihode, regulatorne agencije limitiraju prihode, vi morate prostor da tražite u troškovima, da upravljate troškovima. I ja bih voleo da znam koliko javnih preduzeća koristi neke savremene upravljačke tehnike i nastoji da smanji svoje troškovi i da poveća taj raspon između prihoda i rashoda. Ova potraživanja nisu slučajno zalutala ovde. Dakle, šta se sa njima dešava? Dve su opcije. Jedno je da ih iskažemo i da ih držimo u bilansima, tada imamo skrivene gubitke, izvinjam se. Drugo je da ih prikažemo, da priznamo gubitke i da ih stavimo u bilans uspeha, što će još povećati negativnu stranu bilansa uspeha. Šta je uzrok svega? Uzrok svega se zove ovako, kvalitet korporativnog upravljanja. Dakle, ovi rizici definitivno zabrinjavaju i neće biti lako svima onima koji učestvuju u popravljanju stvari u javnim preduzećima. Zbivanja na ovom području mogu da budu i bolja, ali mogu da budu i lošija. I to će zavisiti od kvaliteta korporativnog upravljanja. Šta su ključni problemi? Dobro poznati. Liče na probleme koji su svojstveni i privatnim preduzećima, ali su ipak specifični. Informacijona asimetrija, postavljanje borda direktora, kompetentnost ili nekompetentnost borda direktora, konfliktnost ciljeva i izloženost, odnosno oni su, ta javna preduzeća su pošteđena izloženosti eksternim kontrolnim mehanizmima. Stojim na stanovištu da ovo ne treba posebno komentarisati, pa ćemo zbog toga to preskočiti. Da ne bi ispalo da sam ja ovde samo saopštavao loše vesti, evo otprilike nekoliko napomena u kom pravcu bi trebala da ide ova priča o javnim preduzećima. Dakle, unapređenje korporativnog upravljanja. A to znači zdrav, pravni, regulatorni okvir dugoročno održiv. Svaka reč je važna. Ne donose se zakoni da bismo ih menjali odmah sledeće godine. Unapređenje države kao vlasnika. Dakle, moramo jasno da razdvojimo regulatornu ulogu države od vlasničke uloge i da poradimo na toj vlasničkoj ulozi. Uspostavljanje sistema odgovornosti, na tome se, koliko vidim, radi i nadam se da će to dati rezultate, ali ja mislim da u ovom delu mora da postoji jedno kompetentno telo, bilo gde, dakle, ne političko telo, nego kompetentno telo koje će nadzirati rad javnih preduzeća i koje će odgovarati vladi, koje će odgovarati resornom ministarstvu. Dakle, ako imamo takvo telo, onda će informacijona asimetrija biti manja, pa će rezultati biti bolji. Jačanje finansijske i fiskalne discipline javnih preduzeća. Dakle, ograničiti pristup izvorima javnih sredstava i to je dobro što se radi, to je korak u dobrom pravcu. Profesionalizacija borda direktora javnih preduzeća. Ja mislim da se radi po nešto na tome da direktori budu transparentno postavljeni i da se malo toga radi na profesionalizaciji borda direktora. A to je ključna stvar. Dakle, on predstavlja državu kao vlasnika. I ako on manje zna od onih ispod njega, što je česta situacija čak i u privatnom biznisu, onda postoji ozbiljan problem. Povećanje transparentnosti obelodanjivanja, dakle, izveštavanje po standardima za privatna preduzeća i obezbeđenje sigurnosti investitora. Tu pre svega mislimo na obezbeđenje sigurnosti malih akcionara. E kad to uradimo i kada tu imamo jedan iskren odnos prema javnim preduzećima,
onda tek može da dođe ovo. Popravljanje poslovnih performansi, pa će biti i profitabilnosti. Možemo da računamo da će fiskalni rizici biti smanjeni i da će budžetski deficit biti smanjen. Vršena su neka istraživanja u Litvaniji gde, razumeo sam, dakle, neka istraživanja u Litvaniji gde se došlo do zaključka kada javna preduzeća uplate neke dividende, da to je bilo veličine 1% društvenog bruto proizvoda i da je to dramatično smanjilo budžetski deficit. E sada, podela tog dobitka, uzimanje tog dobitka od javnih preduzeća, to nije trivialno pitanje. To nije trivialno pitanje ni u privatnim preduzećima, a nije ni u javnim. I tu imate različita rešenja, ali definitivno to postoji kao problem. Mogli bismo da se bolje pripremimo za privatizaciju, mogla bi neka preduzeća da završe na tržištu kapitala i da taj način daju doprinos razvoju tržišta kapitala i konačno na taj način bi ona postala atraktivnija za investitora. Rekao sam, realnost finansijskih izveštaja, koliki je kvalitet. Postoje motivi za manipulacije, neću vam pričati zbog ideja. Kontaminirani finansijski izveštaji nisu dobri za donošenje odluka, sticat ćemo bolju predstavu nego što ona jeste. Postoji li problem skrivenih gubitaka u Srbiji, kvalitet poslovnog dobitka? Čim postoje ovakve oscilacije, to znači da premećemo dobitke iz jednog u drugi period, što nije baš u skladu sa kvalitetnim finansijskim izveštavanjem. Možda je ovo interesantno. Učešće potraživanja u prihodima. Različiti testovi kazuju da ako je to do nivoa 15%, to je prihvatljivo. Ako je preko 15%, onda verovatno ima skrivenih gubitaka. Mi smo negde stabilizovali stvar na oko 30% u 12. i 13. godini. Kvalitet prinosa na poslovnu imovinu. Vidite, manji je uticaj poslovnih dobitaka i gubitaka, što je apsurd, u odnosu na ostale prihode i rashode. To bi moglo da znači da se neki prihodi, pre svega rashodi, prebacuju iz poslovnih aktivnosti u ove ostale aktivnosti. I revalorizacione rezerve. Kad pogledate sopstveni kapital, on generalno miruje. Kad pogledate strukturu, onda vas zabrinjava. Nema povećanja osnovnog kapitala, ali rastu rezerve. I da stvar bude gora, vidite šta se dešava. Jedno kapriciozno ponašanje, uz to veliki deo tih revalorizacionih rezervi završio je u običnim rezervama, što je potpuno neprihvatljivo. Međutim, svako kvantificiranje ovakvih rizika mora da se vrši na pojedinačnim preduzećima. Ovo je sticanje opšte predstave. Ovo ne znači da su svi takvi, da su svi loši, ima i onih dobrih, ali generalno znači da ima i mnogo loših od ovih prosečnih veličina koje su ovde pokazane. Zaključak. Sređivanje stanja u javnim preduzećima više nije stvar izbora. To je urgentna potreba. To više ne može da se ulaže. Ti nasleđeni rizici su ogromni. I iz toga mora nekako da se izve. To je prioritetni ekonomski cilj i, verujem, i politički cilj. Finansijske dubioze su izuzetno velike. Ja ih nisam smeo staviti ovde. Ali dugovi javnih preduzeća su 349,4 milijarde. Poslovne obaveze su 355 milijardi. Gubici su 297 milijardi. Nedostajeći net obratni kapital je 294 milijardi. Namerno brže da ne možete da saberete, da se ne uplašite. A gde je finansiranje novih ulaganja? Ako uzmemo, pretpostavimo da možemo da uzmemo neograničene kredite, nema održivog rasta, samo će biti dubioze još veće. Dakle, neophodan je jedan širok spektar pažljivo odabranih mera. I te mere moraju da se dimenzioniraju prema pojedinačnim preduzećima. Nisu svuda problemi isti. Negde postoje gubici, negde postoje velika potraživanja, različite su probleme. Čini mi se da je vlada izabrala jednu strategiju, grab the large, let go the small, što nije loše. Dakle, ajmo da uhvatimo velike, pa ove male možemo i da pustimo. To nije loše zato što će to brzo dati dobre rezultate. Ali to nije konačno dobra strategija. Dakle, mora da se korenito promeni način razmišljanja države kao vlasnika i način ponašanja u javnim preduzećima. Nezavisno od toga da li su javna preduzeća osnovana od strane države, kojih ima malo, od strane pokrajine, od strane lokalnih vlasti. Ako postoji taj iskren pristup uz sve ovo što se sada čini na tom području, mislim da se nikada ranije nije toliko govorilo o javnim preduzećima i ja verujem da će tu biti napravljeni neki pomaci, jedino sam u dilemi da li će to biti dovoljno da prevaziđemo sve ove rezultate.
Ja se izvinjavam što sam ovo morao da izložim ovako brzo zbog vremena. Izvinjavam se ako sam odužio. Predsedavajućem naročito. Zahvaljujem na pažnju. Hvala. Dejan, izvolite. Zahvaljujem. Ja se nadam da ćete se složiti sa vama da je vredelo poslušati prezentaciju profesora Malinića.